Pri Srbom, čestitam. Hvala. Dobro, malo smo se mučili jedno vreme. Pa da, jesmo. Dok ne otvorimo. Da, da. Malo je bilo teško u početku, naravno niko neće da se preda kao nekima. Mi svako se mučimo i zasluženo imamo svaki bod koji smo osvojili i idemo u Jagodinu na pobedu. Imali smo još prilika, ali dovoljno i ovo. Pa jeste, imali smo još prilika, nismo iskoristili, bitna je pobeda. Ovo se zaboravili, okrećemo se najzad prema toj našoj nedelji sa Jagodinom, to je Stabanom i da idemo po pobedu. Idemo po pravdu. Pa idemo po pravdu, naravno. Da, čuo si što se desilo u Zaječaru? Nisam čuo. Inscenirana je tuča, navodno. Izašao je slučajno na igraš Timoka i onda je bilo lako 2-0 za Tabane. Pa dobro. Sve su smislili. Pa neka, nije ni bitno, mi hoćemo da odlučimo tamo i to je najbitnije. Znači idemo u direktnom duelu da pobedimo. Da igramo fudbal. Da igramo fudbal, naravno, kao i do sada. Čestitam za golove. Hvala puno, prijatno.